Gde ste ljudi? Dobrodošli u novi video. Idemo malo u izlazak, idemo malo u hodanje, nosim vam brklju da vam malo snimam, tako da vidimo se u gradu. Sad ću vam snimiti malo talase. Mi smo došli u sobu oko 5 sati jer nismo više glasni, pošto su bili jako talase. Ja sam opala kosu, imam se još jedna sada. Još malo. Sada je lijeka sjeća. Sada je lijeka sjeća. Jedna kanjena sjeća. Nije, od onog što mi se trebaju. Pa isto neki što radi. Isto neki što radi. Pa radi. Krivim sam na večeru. To smo rezervisali. Imamo još pola sata. Privacije, tako da idem polako tamo. Ukla sam ovu posudicu, nekako mi ona večera slagana, malo kao da su mi ramena izgorla. Isto sam nekako stanje izgledatele, ali onako je ovaj malo, nije baš previše to. Tako da sam večera se odlučila za ovu. Idemo. Sada se nešto ranije prestalo kupanje. Nije još vrijeme, rezervisali smo u 8:30, tako da odosmo malo da mora. Imamo kupače, još. Evo, neće sedim u lokalu ako mi pozicija do tebe je na paši. Da, sjećemo pored. Nikako. Pored ovamo ćemo čekati ogradi. Mi koliko ovdje napravilo brdo. Kako je lijepo, evo kad se malo izmakne kad vidim svakova brda. Da. E, iz vode kad sam ja bila gore se vidi ovo kako je gorilo šuma i tu. Gdje? Gore iznad, sve se vidi. O dan. Ovo je ono je vila nečija gore. Da. Thank you.
nema veze, malo ćemo sačekati, mi smo poranili, vidiš da je 10 do 8. I 10 do 8 već se smrači. Bila pao. Eto mi je ljudi rezervi. Igora znači, pa da. Vidiš da su ljudi profesionalci. 8:20, znači već smo dobili mjesto. E, hvala puno. E, ti pitaj za lag... ove... lignje na žar. Jel imaju? Ili ćeš nešto drugo, ne znam. Ima i biftek na žaru, biftek, umak od gljiva. Ti ne voliš gljive. Riblji file. Pohvala. Evo lignje na grilu. Imaju. Kako? Imaju lignje na grilu. Evo ih. Ja? E, to. Lignje na grilu. Može. Lignje na grilu, 16. Uzet ćemo to, probat ćemo ovu salatu od hobotnice i uzet ćemo ovu sezonsku salatu, kupus, paradajz i može. E, šta se pije? Gdje si Karlovačku? Karlovačku. Dobro. Ti ćeš ovu točenu Karlovačku. Možda ja dozmem ovo... grejp ili limun. Šta imaju, a? Može. Super. Pijem kiselu svaki dan, uzeti sa to. Razmišljam vino, ali ne mogu vino, jer puno mi je alkohola, bolje ovo. Bolje ovo limun ili grejp. To je to. Izabrali smo. Eka, koliko se jako slobe. Hoćeš da ja kažem? Može. Sve znam. Imam se baš dobro nje slušati se. Nijem se baš dobro, ali ne mogu, vala, ni trenirati, ni pegla, što prevruće. Ugrijat ću stan, pa... Vidimo ga ovlađu. Ima opet ljudi, nisam na večer kad vidiš. Ono sve. Ko će nas slušati? Čemo onaj čovjek? Pa dolazimo svako jutro. Pa ćemo onaj čovjek, dolazimo svako jutro. Viš kako u nas zna, dođi po nas tamo na halu. Vidio da smo tamo sjeli. Dođi po nas. A rekao nam je da dođemo za pola sata, bit će mjesto i mi odemo, sjedemo na kupu i on dođe tamo po nas. Hajde, kako nas. Ranije.
Hoćeš ti punjene lignje ili punjene? Da ću ne, punjene. Pala sam, ali baš ovdje je lijepo. Ti kažeš, vjetrić odavno. Ja. Ali opet je bolje nego tamo. Ti tamo između. Da, nego tamo unutra, da, da, da. Bolje je, mnogo je bolje. Meni jedno Karlovačko, ako ima. Ne, može li to god, točeno. Može točeno. Veliko, veliko. Je li imate limun ili grejp? Da, jedno i drugo. Može limun? E, može ova salata od hobotnice? I jedna ova sezonska salata, mješana. I za njega lignje, je li imate punjene lignje? Na žaru? Sa na žaru i ovo je to. Na žaru. Na žaru možda. To je to. To je to. Svi znam reći da za njega. Hvala vam. Da. On je izabrao, pa kad ja već... Tako je Lexi. Tako je Lexi. Nisam rekla za gospodina. Nisam rekla za gospodina. Da. Znači pijemo pivce za ž pivce. E, trebalo sam staviti dekoraciju. Dekoraciju. Dekoration. A, kako lijepo. Baš super. Ova. Radi tvoj. Znači povezan si. Da? Jesam konektovan. Konektovan si. Pazi šta pričaš sad. Već naljutio, nema mjesta, nema, šta sad? A ne, ja ne volim te. Ne, ne volimo tabu unutra. Nismo htjeli, misli smo da nam je ostavio unutra. A mi smo danas baš rekli, hoćemo pored. Pored vode. Treba je reći čovjek, hoćete nam voli. Hoćete nam voli. Na ležalj. A ne, ispoštovali su, pa evo, pola devet. Šta kaže, vi naručujete za njih? Da. Pa znam ja, tamo i muž voliš. Da, barem. Mi smo se dogovorili već. Mi smo se, mi smo jutros već izabrali. Mi smo jutros odlučili šta ćemo da... Samo jutros smo naručili. Šta ćemo da papamo? Samo jutros smo naručili za večer. Pa ne, htjeli smo mi to i sinuć, ali bilo sve puno. Je li tako? Bilo je sve puno i onda smo otišli tamo u drugi lokal. I naručili skroz nešto drugo. Ovo je sad ovako u vrijeme večere gužva. Da, da. Od 7 do pola 10, da. Tad svi izađu i onda se povlače u apartmane. Znaš šta? Ujutru u pola pet se vataju peškiri, šire se po plaži. Da. I nismo našeg vidjela, ali znao on da će nam ostaviti. Ne vezi, izaći ja ujutru, ti izaći, samo da nastaviš nam one, da hoćemo one prve. Ma nema guže, vidio si danas. Da ja njemu platim unaprijed da se ne zajebavam, da ne moram razmišljati. Ma dobro. Ja sam njemu rekao da sam ja tu svaki dan, ali da mu ne plaćamo svaki dan, odmah rezerviš i daj sve pare. Htio sam danas, ali nisam ga vidio. Da. Da mu damo naprijed da ne razmišljam. Možemo mi njega pitati sutra iz apartmane, da li mi može. Ja mislim da ona druga strana njegova, ako može ga pitati. Ko zna gdje će nam sljedeće godine? Gdje će nam se ići? Ma da. I to što kažeš, baš. Meni se ide u Španiju, iskreno, pa ćemo to da vidimo. U Španiju? A da. Pozvemo. Tamo u Tenerife? Pa malo da promijenimo. Ne moraju biti Tenerife, možda bude nešto drugo. Znam da se spominjao to u Tenerife. Može nešto drugo da bude, ali čisto malo da promijenimo. Pa može. Čak možemo i ranije da odimo ili kasnije. Jer je tamo toplo uvijek.
ovaj... Previše je to rano, znaš. Da. Ja ne volim to. Ja isto. Mi smo još ne ovaj godišnji ispred. Ma ko zna kako će biti raspoloženja i... Uglavnom ti sačuvaj brojeve od ovih. I gdje će mi se ići i šta ću... Pravo si, ona. Ma, opterećivat se toliko naprijed, ne pada mi na pamet. Da. I razmišljati da je baš moraš. Ma normalno. Pa kako smo ovdje, kad smo odlučili da ćemo ovdje, naši smo. A kad smo bilo rezervisali? U junu? Pa tako nešto. Kad je bilo vala smještaja u junu? Da. Ali nije bilo puno, ostalo je to što je ostalo. Nije bilo baš puno. Da. E, hvala puno. Hvala. Hvala. S onim plaš iz kanača. Ovo je u suštini sad ožujsko, jel? Da, moje je ovo sa limonom. Ima 2%. Ajde vidimo kako je. Nije mi nešto fazno. De, moraš ovdje. De, molim te. Bilo ljudi što je ovo komplikovano s videom, znači stvarno ne mogu da se opustim. Rekao, znam da ćeš snimat još. Nije hladno. Znam skadeš. Kako nije, moje jesam. Pivo nije hladno. Jel znam skadeš, ej, snimat ćeš. Jel nije to nimalo jednostavno? Točeno, još nije hladno. Minus. Znaš kako, kako bi mi sad, zato Godano. Sam i uzeo pivo, da me malo, ali... Moje je top. Ne, nekad mi je stvarno ovaj, da radim stvari zbog videa, to mi je baš ono... Pa ja nikad nešto ne radim baš zbog videa. Pa sad mi se, na primjer, nikako ovaj... Ne snimam. Ne znam, da ja snimam, ja sad ne bi snimao ništa. Ozbiljno. Da, zato što nisam... Element. Da, hoću da dođem, da sjedim, da... Razgledam. Sjediš ti, niko tebe ne snima. Ne, ne shvataš. Ja da snimam, da. Sada ne bi snimao ništa jer mi nije sad. Pa ne snimam ja non stop. Znaš. Koliko puta ostanem u apartman, on telefon i ne snimam. I ne nosim ga sa sobom. Eto, danas sam ga. Danas sam ga sam. Da. Ti si par večeri ono snimao i zalazak, sve moraš mi poslati i snimati. Da. I morate ljudi jednu stvar da shvatite, ja se zajebavam, sve to stoji, ali neću da se snimam, jednostavno. I nemojte džaba pitati u komentarima, znači, od toga nema ništa, tako da... A imam pravo da pričam i da se šalim i šta ja znam, ali to ne znači da ja sad moram da se snimim i da... Ja nisam prvo imala ni zamisao da ću uopšte tako nešto baš da se... Ja mislim snimat ću... Možda mi nekad dođe, ali trenutno nisam u tog razona. Ja sam razmišljala da snimam neke recepte, kolače i kako tu. Ali onda kontakt, ko će mi neko jesti tolike recepte da ja to pravim i snimim. Ali sad, bukvalno ono pravim od rođendana do rođendana ili od Božića. Uspisa tako, ne pravimo ovako kolače jer da ne bi ja. Da hoćemo nešto da zasadimo, kupimo nešto ovako slatko malo i to i to. I onda rekao, i vidjela sam onda da žene voli da im snimam DM, kupovinu, cijene. Jer tu jednostavno sam tako i krenula. A sad ovo, eto, malo putovanja i tu. Ne znam, pitaj ga. Bitno da se on igra s njim, ne znam kako se on zove. Baš me čudi da točeno pivo nije hladno. Ne znam, pa pitaj ga. Ne. A? Maja. Ili uzmi još jednu ovakvu flaš hladnu tamo. Pa hladno, ali nije baš ono ledeno. Nije baš, vjerovatno ne mogu na... Vidiš koja su bila.
Mnogo je natočeno, se zato možda. I baš mi iznenadi, danas gazavca kad kaže ostavit ću vam ovdje nove peškire da vam spuzi. A on je kaže izbaci dole, samo na stepence pa će odniti vaše raje. Nisam uopšte mislila da će ona mijenjati, svaka dva dana mijenjati. Pice ćemo isto doći na kolako, imaju pice. Čini mi se da su lijepim pice, vidjela sam neko je. Probat ćemo pice. A možemo sutra? Može. Kafa im je dobra, bili smo par puta na kafu, sad ćemo vidjeti večera. Ovako je bolja svjetlost. Da, imaju puno posla, a njih dvojica i ova žena radi. Imaju bašu i tamo i ovdje. Dvije baše. Mala barka. Večera su se sve rano razišli sa plaže jer su počeli galup. Hvala se. Je bilo vjetra? A nije bilo. Ja kad sam izašla na prvi puta da se češnjam, vidim tad su već bili. Bili su prije telas kad sam ja došla. Gore u sobu. I onda kad sam izašla da se češnjam, vidim da je već manje ljudi, možda par ljudi sam u moru bila. Hvala. Hvala. I danas su neki gosti stigli, iznam gore nas kako. Mislim da je Češka. Muž i žena i čini se imaju nekog psa. Znači dozvoljeni su i psi kod nas. Ma lokacija je super ono. Ja ni danas nisam spala ovako dan. Nije. Čera su rano izvodili. Nije gužva. Nije baš u centru. Da, da, malo smo izdvojeni. Ja gledam danas na plaži, tamo u centru. Baš ono... Baš je gužva, ja? Bilo je gužva, dok sa naše strane ovamo nije bilo. Da. A šta je tek u Makarskoj kad je ovako ovdje? Da. U Makarskoj još još. Ti, dobila sam već boje. Već sam dobro. I ti si malo pod suncobranu. Da. Dobio. Ja ne izlazim još. Vidiš, može i kartice. Imaju joj aparat za kartice. Može i kartice. Imaju bešić. Donesu zastu. Što kaže danas onaj, kako se zove? Dijanin onaj muž, kako se zove? Bernard. Nije, Dijanin. Ne znam. Šta imaš pričati, kaže? Plaža, ljudi, uživancija, to ti je to. Cijene ko cijene, turističko mjesto. Nema šta smarati tu ljude, dozim se. To i upravo je. Danas kad sam gledao taj video, oni tako komentari su. Da. Pa dobro, trebaju biti malo veće cijene, ne može biti. Ipak namo. Pa znam, ali sad svi dođemo, razglabamo tu o cijenama, ovo ono. Ne, pa ne, ja ne razglabam, nego samo ali kažem eto, koliko šta košta. Mi jedino što prenosimo čisto informaciju. Da, zato što snimamo, da kažem. Šta ima veze reći koliko šta košta? I tvrdimo cijelo vrijeme da uopšte nije skupa. Neće mi niko to platiti, šta? I tvrdimo cijelo vrijeme da nije uopšte skupa ko što ljudi pričaju. Da. Da je to sve normalno. Da. E sad. Možda je neko ono, bio gdje je malo luksuznije nešto, pa platio nešto skuplje.
To je sve u skladu sa lokacijom. Zato sam ja malo danas slušao i u market, ali ima muzika je preglasna u marketu. Šta ti sad odeš na Seychelles i očekuješ da bude cijena kao u Hrvatskoj, ja? Da. Mislim, glupost. Mada u stvari tamo mislim da je jeftinije nego ovdje. Na Seychelles. Tamo je skupa karta jedino. Sve je to okej. Okay. Kuvani kukuruz je 3,5 eura. Ja, ako mi pukne ovaj žulj na nozi, au. Jeste joj flaster? Pa ne, na prstu i to sa donje strane. A, sa donje strane. Da. Pa nema veze, ako pukne šta iscuriće, samo i to je to. Korce će zarasti. Da. Kažem, za kuvani kukuruz je 3,5 eura. Mislim, znaš šta, da ja, sam, možda... ja sam bukvalno 3 nedelje non stop papučama, konstantno. Ja sam. Znaš, ja to nije, nisam i, ovaj, to nije baš udobno za noge. Da. Non stop si bos, non stop si ovaj, koža ti trlja, ono, znaš, nemaš čarape, nemaš... Ovo imamo čarape, moderne čarape. Ne, ozbiljno. Čarape ovaj, i papuče. I morat ću da istrljam noge, znaš kako mi se da pojavilo... Pojavilo mi se zadebljanje na petama. A zato što sam nosto bos. I meni kad sam nosto bos. To ja ne volim uopšte. Ja nisam uopšte izuvala čarape da sam bilo u Njemačku. Ja sam na nema posu... gdje da kupim ovdje kamen taj za struganje. A nisi ponio onaj svoj. Da, jer to kad električni. Zapustiš, to je katastrofa posle ovaj da... Da, ostrugat. A ono, sam stavljao onaj kao... Onu čarapu za, za... Ja, ništa se nije ogulo. Ništa se nije. I meni se posljednji puta nije ogulo. A prvi puta mi se samo ogulo, baš dobro. Ne znam dobro. Zašto, nije mjesto. Pa vjerojatno nema, nema kože. Nemaš te kože nema koja... Viška. Da, nema viška kože. Ovaj. Boga mi na petama sad ima sigurno. Pa kažem, 3 nedelje non stop papučama, non stop. A da, ja, sad, ja sam samo došao u patikama i čarapama. Da. I to je to, ništa više. A čekaj, kad se budemo vraćali, moraš patike. Ma isto, šta? Što šta? Mora? Papuča. Smiješ da voziš papuča? A da, što da ne? Smiješ? Mislila sam da ne smiješ. Jedino, ne daj Bože, nešto, znaš, osiguranje bi možda je nešto sralo, ali... Da. U Njemačkoj nije zabranjeno voziti papuča. Pa ovo je one Crocs, one imaju pozadje, onaj. Maja. Da. I ovo ja se sad vratim ponovo u pantalone tamo. Ma što da ne. U čarape. Što da ne. Pa navikli smo se ovdje sad. Pa ja ću ići isto u šorcu i jedino što neću, što neću papuče. Da. Da ja mogu ovdje u šorcu, ne mogu. Majčicu i... Šort, to je to. Ja ne mogu šort, moram tamo kolone. Dok god je toplo. Pa sad će to, kraj septembra, to je to. Moram vidjeti negdje da kupim onu peglu. Maš. Ona što se pegla stojeći. Krajem septembra ti je već ono vrijeme za... Da. Tamo je to već gotovo. Kako ti sviđa? Da. A? Da, da. Dobro. I salata od hobotnice. Sad ćemo da vidimo. I dobijem neki hljeb sa nečim, šta je ovo? Ja, što mi je masna kamera. Bijeli luk i ovaj, maslac. Bijeli luk i maslac. Prijatno. Ko je sad to? A? O Karlovačku, a ne, Vukovarsku. Vukovarsku, nema veze, bitno da je hladno. Probaj. Živjel. E, prijatno. A šta je to, luk i... Jel? Bijeli luk i pešun. E, sad ćemo da vidimo kakva je hobotnica. Probaj. Probaj kod mene hobotnicu. Čega? Hobotnicu. Mmm. Uberi me. Mmm. Hoćeš malo limuna? Mmm.
Ovo mi je ljud brutalno. Baš je dobro. Posao sam po svemu ovo. Neka se. Probat ću. Hoćeš ovaj jedan, tebi će. Odlično. Tu tu salata. Nisi pokaju, nisi? Sa čim su punjene? Divno je. Sir još nešto? Sir još nešto, ali? Nisu punjene. A nisu punjene, samo na žaru. I da, rekao je, nema punjene. Ja sam zaboravila. Divno je, Boga. Kod mene. Još ova motivira salata koju ja volim. Moram ja vidjeti na internetu recept kako se pravi ova salata s kukuricom, da napravim ja sebe. Ovdje ima masline. Možda znamo da je ovo? Možda jedan kuvan krompir. Crveni luk. Daj masline crne i to je to. Nije teško. Nije mi je malo, pa jedne pravnice. A samo znaš šta? Kupus je malo tvrd. Gdje smo jeli onaj premetan kupus? Sinoć. Baš je tvrd? Da. Jesmo sinoć imali kupus, jesmo. Sinoć je bio neki kupus baš lijep. Kakav je krompir kuhan? Pravi, pravi. Znači sve je top. Mhm. Odlično. Baš mi je drago, gdje smo našli. Ali smo predugo čekali. 9.15. Predugo smo čekali, baš. 45 minuta. Ne. Ja, 45. Super, hvala. Svi naše prilaze tako da pitaju svoje. Da. Muziku smo rekli da ugasi, da snimimo video. Trebali smo mu reći super, aj sjedni ti sam. Hvala, izvolite. Šalim se, naravno, nismo rekli za muziku, nego se ne čuje ovdje. Mene bi to bilo sramota. I mene isto. Ja, mene. Znači... Drugi ljudi slušaju muziku, možeš. Šta njih briga ostalih 100 ljudi što ja snimam video? Meni to nekako... Mene bi to bilo blam, majke. Zbog 4-5...
eura bačiša što će ostaviti neko da se nam gasi muzicom u kaj. I da li to to? Možda je koji ja. Ja na kafu 50 centi, ja za večer u sinu u sinu, hopu sam. Malo više od eura. Ajde, gledajte. Ligine su preukusne. Uzim probe. A uzim ti moga. Da se sviđa ovo? Da. Mm? Super je. Dobro je, baš. Lijep je prelijep. Dressing od... To je za salat? Da. Sad ću ovako. Baš je nekako osvježavajuće. Super je. Sad zvučimo fono. Ja sam se zanavala da ti jediš. Čega? Ne, pa ja to volim. Ne, ja ne volim ribu. A morske plodove, da. Ti ne voliš onu ribu u komadu samo, ja? Da. Pa ima kosti. Tako je. U stvari ti filet jedeš. Filet, da, ali riba sa kostima, ništa. Da. Da je ne znam kakva. Džaba. Ne znam ko, bar mora sve jesti, da. I ruski, i turski, i engleski. Živali. Pivce, živam. A, ti imaš sad nove pivce. Nećeš herovat, nije ovo nije hladno. Nemoj zezat. Nešto im frižderi to da ne. Ne znam šta je pora. Jesi vidio da se on malo ovak zamislio? Kad si ga pitao koje drugo imate hladno. Ali nema veze. Nema veze. Nešto, neki problem vjerojatno imaju sa frižderima. Ali moje je bilo. Moje je bilo. Moje je bilo stvarno. Ovo smo salatu džaba i ne ručili. Ovo nismo džaba pašli. Što nam je za plaku? Ovo je jedna žena. Trzno se žena. Ali znaš zbog čega laje? Kod njih ima cukolj po stolama. Mali čukolj. Pomeranac. Oni imaju i onda on laje na druge. On je opasan. Šta je napasan kad je mali? Oni su takvi. On napada sve živo, nije vidite što on mali. Mi bi ljudi pomeranca uzeli, a nema ga ko čuva. Pa da. Kad idemo na odmor, kad... Desi se stvarno da nismo kući ni ja ni ona. Kako ćeš ga samo da sad? Da se pati da zove, da. Znaš, nema šanse. A biš to ne bi. Kod nas je dozvoljeno. Pustiti ga tamo kod one babi s kornjačama. Da. Komčince. Šta li je sa našim cvijećem? Mi dođemo sada na sve uglavnom. I to mi je nekad žao, nabavljamo, da kad odemo na odmor, ugine nam, onda opet sada će podnijest to. Pa pa je da tamo često kiša, neće to...
ja mislim da ne znam. Vidjet ćemo kad dođemo. Nadam se da nije. A sad tu nekog... Da zadužuješ da dolazi za ljeva, nema tu nešto sad puno. Nema smisla. Ma da. Meni je mikrofon baš blizu grla. Čuće se sve šta jede. Stavi ga dole malo. Pa nemam gdje. Zakači ga tako. Kad urađujem vide... Uzmi hladnicu. Ima nekih... sad kad smo putovali ovo iz Mostara je to. Imamo snimke kad imamo mikrofon, imali smo kad nemamo mikrofon, kad sam ja puno telefon. Mnogo bolje jasnije se čuje kad imamo. Pa normalno, da. Gdje mi pola ti osjeci da je probao za mi? Ćao. To želava, nije? Ne, odlično, malo. Milina. Milina. Ne znam da možeš to. Ovo je lepo. Sviđa mi se baš. Za promjenu, baš dobro. Ti čak nešto, nisu ljubitelj ni špinata, ali u toj kombinaciji se ni špinata. Može. Sve zavisi kako se sučim, šta spremam. Sad ćemo još na kraj da vidimo cijene. To su što ne znamo. Nisam ljubitelj ni liče, pa kad pravimo kineze... Ne pravimo kineze s rižom. Pa pravo smo. Nismo s rižom. Pravili smo sa onim malim tjeselinama. Nismo sa rižom. Ali dobro, ali generalno... Kinesku hranu sa rižom. A koja je ono hrana što nam je vjetrova u švajcarskoj hrani? Ali na ove naše balkanske načine sa rižom ne volim ništa. Ništa. Kako je ono riža što nam je? Snajka prava. Pa to je to. Isto Kines. Ljudi. Tajlandsko, ne znam. Ne. Znam da je nešto bilo lijepo baš. Ono stavlja i kokosovo mlijeko, nešto. Ali to je sa krozicama. I kari, i kokosovo mlijeko, i ne znam šta još je tamo. Zaboravila sam, rekla mi je recept. Stvarno, bilo je pravo dobro. Ti su ove već pojom. Šta? Bilo je baš predobro. Pjeca salata. Da, malo ću uzeti ovo. Pored mora, prelijepo. Znaš šta, što je ovo lagana hrana. Aha. Lagano, nije ono da si previše se sad, kao kad jedeš nešto drugo. Mhm. Kad jedeš roštilj, kad jedeš, ovo je baš lagano.
super je. Vukovar. Vukovarsko pivo. Vukovarsko. Vukovarsko. Zanimljivo. Mali su stolovi za četvrlo, vidiš kad sjedi ok. Pa za četiri osobe jeste malo tjesno. I onda ovi ljudi imaju nešto zajedničko i... Imaju nešto zajedničko i svako svoj tanjer još. Na sredini imaju tanjer i baš ono nekako im je malo potjesno. Imao bih krakova dosta, sam sad da neće biti. Čega? Imaju krakova na sečanju. Boga mi je dobro. I si ti najao? Da. Smogu još? Ne, ovo je tamo. Večera skroz ok. Lagano. Super, salatica, pivce. Pojdi po salatu. Taman, ne mogu. Kod mene je već crne masline, pa i one daju još dodatno. Samo je super. Još dodatni šmek daju. I ove zelce su mene, da. Ovo sam vidjela negdje da ima da se kupi. Ako nisam volvor tu ili pip. Sad mi je baš starina. Ovo moje je baš bilo toplo. Tvoje je onako. Ovo je hladno. Tvoje je osježavajuće baš. Ovo je hladno. Da. A zato smo je čekao tvoje da se napravi. Da nam donese zemlje. Što se tiče mog, moje je sve hladno. Nema šta. Da. Sad će se raskomotim. I? Šort, majica, ovo ono i da izađe malo na ležaljku da leži. Ozbiljno. Ma da. Pa dobro, sad su šorci majica. Pored vode da malo... A ne, sad si u Texas, plaći se malo. Da malo kuliram pored vode. Dobro. E, baš je bilo. Top. Odlično. Ja se ni sekunde nisam pokajala. Dobro. Pisao sam ja o rad. Ali ona ipak ima kostiju i onda dok ja bi to pipkala, treba mi sahrana. To je najbolje kad jedem kući, kod svoje kuće i to je dobro. Mogu ti reći da ona orada porcija nije ni skupa 20 eura. S obzirom da je jedna orada u trgovini 10 eura. Nije ni skupa. Koliko je tamo kod nas? Pa 9 eura, 10 ja sam plaćala. Jedno u cijelu. 7 eventualno, ako je neka manja. To je to. Evo ovako, račun je 43. Odlično.